Evo, gledaj. Znači, sve ću ti izbadjeti. A tebi će glava biti gol. A posle ti da staneš, može? Ajde. Ajde. Snimaj, čekaj, ajde može. Daj, matori. I prisustuje upravo nesvakidašnjem događaju Čovjek ostaje bez oka, bre. kod Milorada Jakšića u njegovom domu. Stavi sad. Kako se zove vodeći čovjek ovog sporta? Phil Taylor. Evo čoveka koji nastoji da postane kao Taylor i upravo ćemo ovom demonstrirati igru života i smrti, odnosno da zaobiđe Crnogorčevu glavu, odnosno da ga ne pogodi u istu. I? Tamo, tamo. Može? Da li ste spremni par reči u sledećem poduhvatu? Ajde da se mi naučar, staj. Čekaj. Čovjek nije normalno, preti. Propušite naučar. Nisam. Samo ne. Sad gledaj ovako. Gospodine. Snimite ovdje, samo da vidimo koliko su oštre strelice, da ne bude nisu oštre ovo ono. Znači, snimi u njegovim nogama, gledaj. Što mojim? Ne, da samo pokažem. Samo da mogu. Gledaj, snimi dole, patik snimi. Aaaa! Jao! Čovjek je nije nogu prošao li glavu, jebi ga. Puši mi nogu, materi. Jebote kako čovjek. Ori, aj nastavite za glavu, jebi ga, pustite nogu, jebi. Stavi ti glavu, jebi. Čovjek mi puši nogu. Stavi to malo. Ti rekao se pomerati, bre. Si ja pomerao? Pa si ovako radi Pa nogu. nisam da sam ovamo. Ajde, stavi tu pičku, ajde. Matori, nećeš, druže. To malo, molim, ne mogu verujem, brate. Pogledaj, snimi gornji deo, samo sablu, jebi. Druže, ti stvarno uvoleo. To je već bilo, jebi. Stani. A neću tako baciti, brate. Ali ja, znaš šta sam htio malo pre? Kjeca, ja rekao da vidiš strelice, gledaj. Samo. Čovjek pogledaj nogu, je. Gledaj. Znači, gledaj. Zapada se, znači, nema laži, jebi ga, ali su ove, brate, krete. Matori, stani. A dobro, a ti sledeće staneš, no možeš? Znači, ovdje, nemoj me pogodiš i jebać ti. Ajde. Dobro, ajde sad, ispravi glavu. A zaj, pa ni nije na tabli, jebi. Druže, gađi ću glavu. Gađi mi 20. A ne, druže. Ja! A nisi na tabli, jebi ga, to ne vredi. Ajde, matori, sad. Ne, ali stani. Ajde. Matori, stavi normalno. Ja ću Ajde, probnu, brate. Ajde. Probnu, znači... Čovjek, ne, druže, uopšte tabli. Znači, da bude iznad ovo. Ajde. Znači, stani, bre. Ne bi smeo ni ruku ostaviti. Znači, odavde i nagore. Ajde. Znači, ajde. Ajde sad stavi, matori. Nemoj tako jako, druže, to je za lobanju. Da žele da ubijemo od nekog, još da odgovaram ja, krivim nedužan. A možeš biti malo, matori, ajde, puši ja. Ajde. Čekaj, pa reći o ovom poduhvatu. Pa ja mislim da ako... Da li vi ste postoji mogućnost da ubijete čoveka? Pa najvjerovatnije u Vugla ga gađam. To je jako i ti. Čekaj, druže. Pogledamo sam čoveka i vi ga da snimimo ovu situaciju. Moša, druže. Ovo je bilo tu, brate. Je bilo ovo blizu, a? Ajde, sad još. Evo,